Gledajte vaš Studio B, još nekih 11 minuta je do vesti u 10, ali dovoljno da vam predstavimo jednu mladu umetnicu, Nikolinu Kovačević. Ona se bavi i pevanjem, i glumom, i mnogim drugim stvarima. Čućete o tome više u narednih nekoliko minuta. Nikolina, dobro mi došla, dobar dan. Bolje vas našla, dobar dan vama. Tu smo da najavimo jedan koncert u Barutani u petak, ali evo pre toga, pre nego što najavimo koncert, da kažemo nešto više o tom radu. Ono što je meni interesantno jeste da ti studiraš Fakultet muzičkih umetnosti i to odsek dirigovanje. Čini mi se da je tu samo jedno mesto, je li tako? Kakva je situacija? Ti si završila sad prvu godinu? Jeste, ja sam završila prvu godinu osnovnih studija Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu. Odsek dirigovanje jeste specifičan odsek, samim tim što se naravno prima jako mali broj ljudi. Ja sam nekako od uvek voljela da pevam, ali sam uz to svirala i dosta instrumenta i dalje sviram. Ali čini mi se da me muzika kao jedna onako globalna i opšta sfera umetnosti mnogo zanima. I eto, odlučila sam se da konkurišem baš za taj smer. Izuzetno sam srećna što imam priliku da to studiram i što sam u klasi, ja evo slobodno mogu da kažem, najeminentnijeg dirigenta na ovim prostorima, to je svakako profesor Bojan Suđić. I nadam se eto da pored pevanja ću nekako u narednom periodu uspeti da se bavim time. Možda će mi to baš jednog dana biti ona glavna profesija, ali svemu tome naravno sebe vidim i kao izvođača i nikad se ne znam, možda tu nekako da iskombinujem i to da rad u ansamblu pretočim i u taj neki svoj dirigentski zanat, ali i onu drugu pevačku stranu, tako da vidjet ćemo. Rekla si sviraš nekoliko instrumenta, hoćemo da čujemo koji su to instrumenti? Pa, počela sam sa violinom, onda se sve to nastavilo dalje, odnosno prebacilo na klavir. Zatim sam počela da sviram i renesansne blok flaute i čembalo, tako da evo sad sam upisala i kaval. Bravo. I svašta nešto, ne zaustavljam se uglavnom. A to je teško, da, ne zaustavljaš se, to sam baš htjela da kažem. Teško je, pored toliko obaveza na fakultetu i sve to stići i pored nastupa koje ti imaš stalno. Pa dobro jeste, ali sve je to muzika i srećna sam što mi nekako stvarno 24 sata u toku dana čini muzika. I večito sam okružena i muzičarima i prijatelji mi se uglavnom bave muzikom i sve je to nekako divno, a eto, volim što sam nekako u muzici na svim poljima i kao izvođač, i instrumentalista, i pevač, i eto, pomalo dirigent, tako da sve je to lepo. Dobro, ja pretpostavljam da si ti poznata već publici, s obzirom da si učestvovala u jednom velikom šovu, je li tako? Jeste. Ja sam možda publici zapravo i najpoznatija po tome. Ja imam talenat, sezona 4, to je bilo pre možda nekih godinu i po dana. Pevala si izvorne pesme. Jeste, tu sam se baš predstavila jednom izvornom pesmom i nekako me publika po tome najviše zapamtila i moram da priznam da sve stvari koje su se nekako kasnije dogodile u smislu saradnje sa nekim muzičarima, sve je to poteklo baš od tog takmičenja. Poziv našeg poznatog bubnjara Dragoljuba Đuričića, eto, kog sam tom prilikom i upoznala i bila mu gost na mnogim njegovim koncertima. Sve je nekako krenulo odatle i to je za mene divno iskustvo. Evo sad ćemo da vidimo upravo tvoj nastup sa Dragoljubom. Hoćemo da kažemo nešto više o tome. Ti sviraš violinu, jel? Ne, ovde trenutno čujemo jednog momka, mladog, koji svira frulu. Aha, dobro. Vidimo Đurađa Đuričića, mladog i sjajnog bubnjara. Sigurno sam da će biti veliko ime, a to je sve bilo 13. februara u ateljeu 212, velika manifestacija koja nosi naziv Dan bubnjara, koji je sam inače osmislio Dragoljub. I eto, ja sam imala veliku čast, stvarno i zadovoljstvo da se pojavim kao gost pevač i da stvarno na sceni onako budem uz ozbiljna imena kada je muzika u pitanju. Samo ćemo malo da te čujemo. Važi. Koliko je teško pevati izvornu muziku? Koliko je tu potrebno znači talenta, koliko rada? I da li ima mladih ljudi koji su zainteresovani za ovu vrstu muzike? Kao i u svemu, talenat, ona je jedna mala količina, rad naravno najveća zasluga zapravo. Ali ja sam to nekako od malena počela da slušam i nekako ni taj sav trud i rad koji naravno jesam uložila za sve ove godine, eto koliko dugo uopšte negujem taj muzički pravac u nekom svom izvođenju, ne osjećam
osjećam to kao neki veliki napor i kada je ovaj žanr uopšte u pitanju, trudim se da uvek nešto novo saznam i da uopšte od ljudi sa kojima sarađujem i nastupam pokupim što više mogu. Čini mi se da je taj neki etnopravac danas onako prilično zastupljen i u Srbiji, čini mi se ako generalno na ovim prostorima i da mali ljudi nekako tu pokušavaju da uvrsti neke druge stilove i da prave neku kombinaciju. Neke različite aranžmane da približe publici. Jeste, mislim da i ja upravo spadam u nekoga ko ide tim putem. Ja nisam klasičan etno izvođač, ja to uvek radim u kombinaciji sa nekom pop muzikom i to najbolje može zapravo da se čuje na svim tim nastupima i uopšte u ovoj prilici sa Dragoljubom gdje je tu bilo 25 bubnjara i to onako dele kao jako čudesna kombinacija da neko peva samo uz bubnjeve, ali je publici jako zanimljivo i čini mi se da to može da bude veoma interesantno. Sjajno. Ima li saradnje sa još nekim muzičarima možda u najavi? Evo u petak, Barutana, 8. avgust. To je fenomenalan muzičar Miško Plavi koji posle dužeg vremena ima priliku da se predstavi beogradskoj publici. I Miško, ono što je jako važno, će u petak predstaviti jedan specifičan program koji glasi Music Around the World i predstavlja Miškovu koncepciju raznih muzičkih žanrova koje on uvrstio i upravo sa tim muzičkim programom je održao preko 200 uspešnih turneja u Japanu. Miško je poznat publici po svom učešću u grupama, tačnije The Boys, Piloti, Katarina Velika. Njegovo stvaralaštvo je bogato i na polju filmske muzike za srpske, američke, francuske filmove. A eto, kao njegovi specijalni gosti ćemo se pojaviti sjajan perkusionista iz Indije, Akash Bhat i moja malenkost Nikolina, tako da publika će, ja mislim, zaista imati priliku da čuje nešto što u Beogradu rijetko kad može da se čuje i mislim da se zapravo tim nekim različitim stilovima uz harmoniku na ovim prostorima bavi samo Miško Plavi. Da. To je neki džez, pop na harmonici? Jeste, Miško će publici svirati, ja moram da ovako, to sad ne znam ni kako da svrstam u koji žanr. Malo ćemo prošetati i kroz pop muziku, i kroz dobar rock, i kroz blues, i džez, i tradiciju Balkana. I bit će tu svega, a zanimljivo je da će s nama biti i naši prijatelji VG Profili, koji će biti zaduženi za sve vreme koncerta za različitu projekciju fotografija, tako da publika sve vreme dok bude slušala Miška i ove njegove razne virtuozitete na harmonici i mene i Akaša, imaće priliku da uživa u sjajnim onako virtuelnim nekim sadržajima koji će se pojavljivati, tako da sve u svemu je veoma zanimljivo. Ti ćeš pevati šta u petak? Pa, ako ćemo da otkrijemo, bit će to jedna zanimljiva kompozicija koja će malo publiku dovede u neki tango zvuk, zbog čega se posebno radujem. A ostatak će biti repertoar poznate grupe Katarina Velika, tako da verujem da ljubitelji Barutane već manje više i poznaju njihov muzički repertoar i mislim da će to biti divno. Evo, još jednom pozivam svu publiku. Dakle, petak Barutana u 9 sati. 21 čas, tako je. Miško Plavi, Akaš i Nikolina vas čekaju. Nikolina, hvala mnogo što si izdvojila vreme za jutarnji program. Ja ti želim mnogo sreće u radu. Vidimo se naravno čim budeš imala nešto novo da nam predstaviš. To će biti uskoro. Evo, najavljujem već, tako da hvala. Hvala mnogo još jednom. Hvala vama.